slavu svima koji danas slave. Evo, moj gost kaže, jeste, danas je Sveti Olimpije. Poželimo svima koji slave Svetog Olimpija neke srećne slave, neke srećne slave i mom kumu, pa da će Bog da ova nesreća prođe, pa da se kao nekada onako masovno na slavama okupljamo i slavimo. Mada je to krenulo, ali prosto situacija je takva da je i ovo vreme malo nesigurno, ne unosi neko spokojstvo, pa se šarenolika situacija. Dakle, svima koji slavi Svetog Olimpije, neke srećna slava, a mi ćemo u nastavku programa da govorimo o jednoj lepoj temi. Znam čoveka koji uspeva godinama unazad da ujedini Balkan. Malo smo umorni od toga da se stalno nešto razdvajamo, da upiremo prstom na onog drugog pripadnika druge nacije, da se vraćamo u prošlost. Imali smo i strašne ispade na političkoj sceni Srbije minulih dana, ali naspram svih tih groznih priča, vraćanje u ratove, neraščišćenih računa, stalno podgrevanje te situacije. Postoje neki ljudi koji uspevaju da objedine Balkan na jednom mestu i da se tu žestoko udara i sa jedne i sa druge strane, a da se ponovo svi vole. Pretpostavljate, Balkan's Best Fighters, najbolji kickbokseri iz Srbije, iz Bosne i Hercegovine, iz Hrvatske, iz Makedonije, sa čitavog Balkana. Njegovo ime je Srđan Radulović, Alfa i Omega, Balkan Best Fightersa. Meni jako drago kad na jednom mestu vidim sve te zastave sa Balkana i kad imamo takvu priču da se bijete žestoko, a ponovo se ne mrzite. Dobro jutro, Srđane. Dobro jutro. Kažu, ovo je najbolji Balkan Best Fighters od kad radiš uprkos koroni i uprkos izazovima. I da si uspio da okupiš više stotina kickboksera sa ovih ex-jugoslovenskih prostora. Pa da, možda ne bi organizovan. Inače, Pojačin je ok, kao i prethodni, ali možda ne bi organizovan. Bio je TV prenos na sport klubu i subotu i nedelju, znači ne bi je borba eliminacija, otprilike sat i po do dva, i u nedelju finalne borbe takođe prenos na sport klubu, što je... Pazi, sport klub da prenosi, to nije mala stvar. Da, oba dana je prenosio, što je, mislim, redak slučaj da se prenosi oba dana, ali to smo uspeli. Učestnici... Ja sam gledao ove slike i pogledat ću joj, mi se sastave, srdečni pozdravi. I to je jako lepo, sve si svesan toga šta činiš. Ja sam i drago mi je... To je to što je nama potrebno. Svi su oduševljeni, mislim sad da se prezovu Nišlije, ne bi se nijutili. Kako da? Svi da im se Niš i da budu Nišlije, sad ne bi im smetalo, kažem. Jer stvarno su ono oduševljeni, i Makedonci, i Hrvati, i ne znam, Bugari koji... Bosanci posebno. Da. Ono, Bošnjaci, to je neka čudan mentalitet. Jeste, jedan grozan, krvavi, bratoubilački rat je bio, ali nekako s tim Bosancima to ide lako. Ja gledam koliko samo emocija kada je reč, ajde kažemo, i o tebi kada je reč o Nišu, koliko fotografija samo, koliko slika Jest, i oni koliko... Mene godinu dana me zovu, kad će Niš, koji datum, ja kažem, bre, obeležite tamo prvi vikend u decembru. I stvarno vole da dođu u Niš. E sad, I kažu, ne volimo ni u Beograd, ni bilo gde, nego u Niš kad dođemo kao da smo kod kuće. E sad, logično je da će Đuka iz Hercegovine, iz Republike Srpske, normalno da se tako osjeća, ali nama je interesantno bilo da se Bošnjaci jako dobro osjećaju. Jeste, ja pričam kompletno, da. Ja vidimo goste iz Karlovca, iz Gline, iz Hrvatske takođe, fotografije, takođe lepe reči na račun organizatora. Tako da, drago mi je da smo se prošarali, eto tako. Pa jeste, stvarno, mislim, sve je bilo organizovano kako treba i adekvatni pokloni, zahvalnice, drugi neki pokloni, plakete, pehari. Evo upravo idu slike. Pehari za takmičare, medalje. Mislim da je sve stvarno bilo onako, da kažem, malo sredstava, urađeno je maksimalno. Vidjet ćemo kasnije konačnu listu. Nas nekako ne iznenađuje, znamo se toliko godina, radili smo, pričali, na kraju krajeva, na toj zbirnoj listi koja se pojavljuje, Kickboks klub Niš, ubedljivo prvi, ja imam i te imena, neće biti problem, ako ih ne znaš napomeni, da pročitam ja te imena koje je dobio te medalje. Dakle, bravo, 8 zlatnih medalja. Evo, Srđane, da kažemo koje su. Tu je Peđa Begić, zatim Ivana Krivačević, zatim Natalija Gligić, Gordana Marjanović, Lazar Pantić, Nikolina Stevanović, Nada Krivačević, Anđela Pavlović, e sad srebro Sara Spirić. Sara Spasić. I dva najveće favorita, Lazar Arsić i Miloš Janković, bronzane medalje.
I Nikolina Stevanović njosu. Nikolina Stevanović, zlatna medalja i pehar najbolji. I pehar, da. E, to toliki broj medalja svrstava na mesto broj 1, je li tako? Evo sad gledat ćemo. To je 8 zlatnih medalja, jedna srebrna, i to po meni nije trebalo bude srebrna, ali dobro. I favoriti. Lazar Rašić je pobedio, recimo, četvrtfinale. On povređen bio. Prekidom vodio polufinale protiv Makedonca sa 12-4 u poenima. Ubedljiva razlika i zadobio neki nezgodan udarac kolenom i povredio nos. Tako da nije mogao nastaviti borbu zbog povrede. Inače, vidimo, sudije su zadovoljne. Pomenuli ste onaj meč gde smatrate to. Sudije su zadovoljne tretmanom, a pa da li je organizator zadovoljan sudijama? Pošto... Ne, ne, nikad neće biti. Ne, ja nego... Ama zašto nećeš? To je jedina, da kažem, crna tačka celog događaja. Uvek su te sudije koje naprave bar dve greške, tri u toku dana. Ne samo prema meni. Imaju neko posebno viđenje. Tako da, jedina žalba koja je bila u toku dva dana, to je bilo na sudije. I od strane Bosanaca, i Makedonaca, i od mene, i od svih. Pa šta je problem? Je li imao mi sudi u regionu koji... Ima, pa bili sudi iz svih regiona, znači iz Makedonije, iz Bosne, iz Bugarske, iz Srbije. Jednostavno, da li... I Miloše Jankovića meč, recimo, u polufinalu sa Bosancem. Mislim da su tu malo sudije doprinule da on izgubi u meč koji izgleda da on vodi i non-stop napada i sve i on izgubi za poen dva. Ali dobro. Srđane, na kraju, ajde da uđemo, evo, to je konačan spisak, a ovo, lepo je kada vidimo sve ove zastave. I reću vam, i pitaću vas, da li je... I lep je raspored, Kiboks je prvi, a onda ide ekipa iz Makedonije, pa iz Crne Gore treća. Znači, prva tri mesta su podeljene po... E, to je, da. A onda imam klubova iz Srbije, ono, najviše klubova, logično, iz Srbije, jedna trećina gotovo. E sad... Ako uzemo ovu priču i stavimo neki turistički paket, koliko je ljudi gostovalo, koliko boksovalo? Više stotine, je li tako? Pa, bilo je preko 500 učesnika. Preko 500. Puta neka svaka ekipa ima još, ajde kažemo, trećinu člana, to je 750. To je znači 750... Puta tri dana. Puta tri dana, 750 noćenja, plus trošak... Svako je potrošio po neki dinar, po neku uspomenu, svako je poželao da oseti čar te niške kafane. Ovo je dobra priča, turistička priča. I kada govorimo o turizmu, ovi stručnici kažu manifestacije, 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 događaj, turizam, planinarenje, sport, kultura, folklor, nemam pojma, muzički festival. Dakle, ovo je odlična stvar. U doba korona napraviti sve ovo, organizovati, raditi na onoj misiji zbližavanja Balkana, usput targetirati Niš na toj sportskoj mapi je odlična stvar. Je to video oni koji bi trebalo da malo više otvore kesu? Pa to bi trebalo da vide. Trebalo bi da vide, ali ne znam da li će vidjeti. A recimo, ove godine zbog korone, broj Bugara je bio manji nego što je očekivan. Jer su njima uveli od 1. decembra karantin po povratku u zemlju. Mi smo crvena zona za njih. I dva testa od po 90 leva. I normalno da je ljudi su zvali, izvinjavali se, njima je to mnogo. Ako dovede 10 takmičara ekipa, puta 180 leva po povratku, to je mnogo. To je stvarno mnogo. 120 leva, to je 60 maraka, evra. 90 leva, 45 evra. Ali imaju dva takav testa. Znači, plus na sve troškove, oni imaju 3 dana karantina i plus 90 leva plate troškove testova. Što je mnogo po čoveku. Dobro, polako. Ja sam rekao, nema problema, nema ljutnje, bit će prilike. Inače, Bugara mi dođe uvek najviše. Moldavci takođe, na isti način. Moldavci je. Moldavija prvi put nije bilo ove godine. I a šta je sa Bugare, stvarno smo Bugare zaboravili malo pre, ali neko su se fokusirali na ex-jugoslovenske prostore. Pa bilo je desetak Bugara. Kakva je šansa Srđana da dogodi nimo malo i Grke? Turci su dobri kickbokseri, možemo li njih nekako? I oni su malo deo Balkana, malo. Isti slučaj i za Grke. Isto mi javio, Grci su mi javili par dana pre ovog, da imaju pozitivne, da imaju problem sa tim i da zbog toga su otkazali Grci. Znači tako. Samo ovi koji su, kažem, bliži vamo, oni su bili uporni kao i svake godine. Kako su nam planovi? Evo, imamo jedan sjajan Balkan Best Fighters koji je već se targetirao na toj mapi koji traje toliko dugo. Ja bih volao, budući da imamo i boksersku dobru sekciju u tvoje režiji, bokserski klub Vitez, imali šanse. Niš je imao ranije te turnire i sporadično ih održavao. Ne treba se kaže koliko mi volimo boksu Nišu. Imaš li snagi, imaš li ideju da napraviš neki festival dva dana gde će da okupiš, objediniš i mu Niški bokserski klub u prvoj ligi, to da kažemo, naš je. Jel' tako? Imamo naše takmičare koji boksuju, imamo Surdulicu jaku, imamo
boksere na jugoistoku Srbije. Možeš li napraviš jedan turnir onako da bude praznik? Upravo je, u toku je, kažem, organizacija takvog turnira, to je 26. decembra. Ajde. Da, jedini slobodan datum koji sam imao, inače malo ne odgovara Bugarima, ali dobro. Zbog praznika njihovog Koleda. Ali 26. decembra će biti počet taj međunarodni turnir Dani Viteza, koji sledeće godine planira prerastati u 2 ili 3 dana, kao što je Balkans Best Fighters u kickboksu. I tako da ću ove godine imati ekipe iz cele Srbije, iz Bosne, iz, kažem, Bugari su malo problem zbog praznika, iz Makedonije, ne znam da li ću imati iz Crne Gore, ali to je prvi, da kažem, i ne trudim se mnogo da pravim veliko. Biće 26. tokom celog dana i uveć će biti najbolje borbe na, opet na televiziji. Tako da će to biti... Već si obezbedio prenos. Da, odlično. To će biti prvi... A to jeste, jeste jako bitno. Prvi taj turnir Dani Viteza, koji će da, naravno, prerasti sledeće godine mnogo veći turnir, tako da... Televizijski prenos jeste dobar marketing, mada pravi užitak kad je reč o tim sportovima i boksu, to je hala, to svi znaju i ne može ni jedan prenos da zameni doživlje i doživlje na tribinama i oko ringa. Da. Uživo je uživo. Poželit ću ti puno sreće, Srđane. Drago mi je zbog ove priče, drago mi je ovih drugih nesportskih dimenzija, a ja sam upravo insistirao na njima, sam rekao turizam broj 1 i broj 2 ova poruka, misija mira i pomirenja na Balkanu. To mi je jako važno. Danas je Sveti Olimpije, malo pre sam se onako u trenutku pomislio da li je danas, da li je sutra, ali danas je 9. prepodobni Sveti Olimpije. Nije crveno slovo u kalendaru, ali jako poštovan i veliko mi je zadovoljstvo i zbog mog kuma koji danas slavi i slavit ćemo, a posebno mi je drago zbog Kaletinca. Celo Kaletince danas slavi Svetog Olimpija, pa onako ovom lepom, podplaninskom, divnom selu od srca čestitam slavu. Kaletince, Srđane, rodno mesto oka Sokolovog, Dragutina Matića. I Kaletince dobija muzej solunskih ratnika, spomen kuću Dragutina Matića i Kaletince je mesto u kojem se po planinskom selu, u kojem će se tek vraćati da li mladi na dedovinu ili očevinu, da li neki novi ljudi, ali je zaista živopisno selo i dobili novi asfalt. I to je lepo. Srđane, hvala ti još jednom. Hvala vam. U nastavku programa pričamo o novoj godini, ali iz ugla prodavnice Svetlost. Nova, renovirana, duplo veća, proširena prodavnica Svetlost na Margeru i u fokusu su nam najlepši i najjeftiniji i najatraktivniji novogodišnji ukrasi, ali zaostalo je još nešto od crnog petka, pa sada u veselom petku, ponedeljku, četvrtku možete da kupite zaista po neverovatno dobrim cenama neku belu tehniku. Vidite već iz priče.